Da, dragi naši gledalci, ovo četvrtka, veliki pozdrav svima vama, želimo svima dobro večer, dobrodošli su u emisiji Prala Roma. Emisija u kojoj, naravno, gostuju samo oni najbolji, neće moći svi da pevaju, ali kao što znate, kao što su navikli, svakog četvrtka krećem ovu emisiju sa par reči o Romima. Inače, Romi kao narod nemaju svoju religiju. U Srbiji većina stanovništva je, tako da kažemo, hrišćani, kao i muslimani, tako da su se i Romi negdje tu uključili. Takođe, Romi svakog, da kažemo, svakog petka, odnosno svakog petka posle belih poklada, slave svoju slavu koja se zove Bibija, inače tetkica, kako je mi zovemo. Takođe, svi veruju da ona čuva sve Rome od strašnih bolesti, takođe i od, da kažemo, zlih sila, kako neki ljudi to govore. I večeras imam najbolji orkestar, Orkestar Šampioni. Šampioni, gde ste? Dobroveče, kako ste? Dobroveče, Žiko, bolje te našao. David Nikolić Čergar i Orkestar Šampioni. Tako je. Izvoli, molim te, predstavi orkestar. Evo ovako, da počnemo sa leve strane, moj brat Mario Šampion, solo klavijature. Idemo dalje, moj kum Miladin, inače. Miladin Bjelanecijan. Kumska neka veza. Da, kumska veza, naravno. Imamo Dejan Stanković sa orgulje. Antonio Jovanović gitare. Antonio Jovanović, nekako oni konkurencije Draganu Šanjiki, tako pričaju. Pa, daj Bože da bude. Tako govore, ne znam. Imamo za bubnjevima Lale i Ljuba. I danas možemo da predstavimo jedno pojačanje orkestra. To je sa moje desne strane naš učenik Marko Milenković iz Požarevca. Zato je najbolji. Da. Zato što je iz Požarevca. I idemo Adrian Tornado za violine. Drago mi je da ste večera sa nama. Izvolite. Imaćete opet težak zadatak. Zato, kao što sam rekao, u ovoj emisiji gostuju samo najbolji pevači. Inače, njih dve pevaju ko jedna. Takođe, njih dve su meni omiljene pevačice, zato što zaista o njihovim glasovnim sposobnostima ne smemo da diskutujemo. One su po meni najbolje. Barbike večera za sve vas! Jači, to je aplauz, kolege, pa barbike dolaze. Dobro večer, izvolite. Dobro večer, Žiko, bolje te našle. Dobro Bili smo... gledalcima. Bili smo pre neki dan u Beču, radili zajedno. Tako je, naravno. Svaki vikend smo zajedno. Tako da. Da. Svaki vikend smo zajedno tako i je. Drago mi je da radite puno paru. Hvala, hvala. Mora da se radi. Ko radi, ne boji se ove inflacije. Tako je. Recite mi, šta se sprema novo? Pa sprema se svašta. Evo, upravo smo bile sinoć, radili smo kavere neke naše stare pesme sa Borkom. Uh-huh. Spremamo još 7 pesama sa Čirom. Radi se isto kavere neke stare pesme, pa uskoro će biti to. Dobro, evo za Čiru i za Borka. Dobro. Reklame. Nakon bloka reklama, evo nas ponovo, dragi naši gledalci, sa moje leve strane. One najbolje. Barbike. Hvala ponovo. Barbike, ja sam vas predstavio. Svi ljudi znaju kako vi to radite. Naravno. Ja jedva čekam da čujem kako vi to pevate. Hoćemo da krenemo. Ali za mene. Može. Za mene sad. Može. Mislim, ovo veselja non stop, mi to radimo tamo za druge. Tako je. E, sad imamo za nas. Može. I mi umetnici imamo belo džigerica. Naravno. E, mogu pesmu da naručim? Pa možeš. Sa tobom ponovo. Pa možeš. Ajde, zvolite. Žaliti
Svaka čast, drage moje Barbike. Svaka hvala, čast. Hvala. Eto, kad mi tako opevate lepu pesmu na početku, šta znam? Mislim, ovaj misli će da traje Barbie još jedno 6 dana. Ako se ja pitam. Ako se ja pitaš, neka traje. A, recite mi, prvi bakšiš, čitao sam negde, se zaradile sa 10 godina. Pa dobro, da. A to je neki sitan bakšiš, ali stvari ne mogu da se setim koliki je bakšiš bio, ali prvi bakšiš sa 10 godina, da, imala sam 10 godina. Prvi ispraćaj smo pevale, bile smo male. Eto. 100 puta ista priča. Pa dobro, vidi, na ovoj televiziji nismo to pričali. Dobro, okej. Ali sad bitno je da je taj bakšiš malo veći. Pa naravno, dobro. Znaš i ti da nije više bakšiš, da je sve fiksno. Bilo nekad. Ti je bakšiš isto. Ja sam pokušao u prošloj emisiji da dokažem to i da kažem gledocima da sad sve radimo fiksno, pa, ali dobro. Da. Dobro, to ti je isto bakšiš. Pa, da. Mislim, mi uzmemo bakšiš, ali sad kome ide, to je... Svako to je ima pitanje. Svoje. Tako je. To je pitanje. Svako ima svoje. Kad smo već kod tih tezija, tako da kažemo, okay. I cene porasla. Naravno. Naravno. Svi su digli, moramo i mi. Da, baš to. Skupoća. Pa tako je. Skupoća. Skupoća. Koliko vam je takmičenje za Zvezde Granda pomoglo? Mnogo, stvarno mnogo. Mislim, ljudi su nas i pre toga znali, ali drugačije te gledaju, cena je porasla, naravno, drugačije. Mnogo nam znači. Da kažemo, otvorilo se tržište i... Naravno, tako je. Video sam neki naslov u novinama, kažem ja, ne treba čitam ove novine. Barbike izjavile, razbijemo se od para. Pa dobro, da. Kažite mi gde ima toga. Nije baš tako bilo, ali oni su tako stavili, ali nema veze, može tako da bude. Pa što da ne, pa... Radimo, stvarno radimo. Punom parom. Ne mogu da se žalim, dobro je. Znači ima para kao kiše. Pa dobro, sad. Kao kiše. Kišo nema moja, kiše. Tugo moja. Može. E, dobra pesma. Ajde, pevamo tu pesmu kad si već rešio sa kišom. I da opravdamo taj bakšiš. I još jedno molim te, ako može za Dragana, dođe Dragan. Pa može i to. Eto, daj pesmu, pevajte. Može. Ajde. Thank you.
zicaji spone u noći, odlazim korakom teškim, ostavljam najdraže oči, kiša nad gradom lije, djeca i zvone u noći, odlazim korakom teškim, ostavljam najdraže oči. Kišo moja, tugo moja, nebo se otvorilo, morala sam ja da odem u crno me zavio. Kišo moja, tugo moja, nebo se otvorilo, morala sam ja da odem u crno me zavio. Za golema duga, nigde joj kraja nema, duga je ko moja tuga. Kakvo me jutro čeka, zna su za golema duga, nigde joj kraja nema, duga je ko moja tuga. Kišo moja, tugo moja, nebo se otvorilo, morala sam ja da odem u
E, dragi moji gledoci. Žiko. Može, može, može. Bakšić ćemo posle u kasu. Da, da. E, dragi gledoci, mali delić atmosfere kako mi to radimo na tim svadbama i veseljima. Tako da, eto, ostale televizije koje pokušavaju da malo naprave cirkus, nije cirkus, već ovako, lepo, fino, je li tako? E sad, drage barbike, vaše mišljenje. Da li može svaki pevač da peva romsko veselje? Pa naravno da ne. Zašto? Pa zato što se Romi razumeju muziku i znaju ko kako peva. Ko vredi? Pa naravno, znaju koliko vredi, da. Ima tu par pevača koji stvarno rade i koji su predvijeni. Vi ste isključivo, ajde kažemo, na romskim veseljima. I šta vam tu najteže pada? Nemojte ono što smo pričali. Ne pada nama ništa. Nama je teško samo kad putujemo. Da. E, samo to. Ovako prođe sve. Društvo, kolege, pijemo, pevamo, smejemo se, šalimo se, sve to prođe i kad dođu pare, onda svako svoje kuće. Onda je najlepše. Onda je najlepše. A, ja znam da vi na svakom veselju prepevate celo veselje. Naravno. E sad, da li se desilo da vi dođete i sednete? Ne pevate. Desilo se to na jednom veselju, ali pazi, mi smo radili od ujutru, bili smo, to je banatsko veselje bilo. Dobro. Inače u Banatu traju veselja po 20 sati. E, mi smo otišli ujutru kod domaćina i radili smo kući. Znači to je trajalo od 9 do izivanje kumova. Da, da. Do nekih 3 sata. I onda smo otišli, presukli se, sredile se, došle u salu, naravno. Tamo je pevala Nataša, pevala Marija, Ljuba, dosta pevača bilo. Tu se desilo da nismo otpevali ni jednu pesmu. Stvarno, stvarno. Svakako smo dobili naš novac. Svakako smo dobili naš novac. Ostali smo najbitnije. Do kraja. To je najbitnije. Ali bilo nam i malo neprijatno, stvarno. Pa dobro. To se prvi put desilo, stvarno. Ali dobro, što ima veze. Možda su ljudi hteli samo da se vi malo odmorite. Pa dobro, naravno. Hvala im. Poštedeli su nas. Hvala vam za to. A, u prošloj emisiji ja sam dao Dragani jedan zadatak. Dobro. Ali evo, morat ću i vas to da pitam da mi ispunite želju ili jedan zadatak. Dobro. Može. Pesma nosi naziv Moj grad. Može. Marija Šerifović. Može. Pa možemo da probamo, zašto da ne. Ove barbike sve pevaju, dragi gledalci. Dakle, one sve pevaju. One su ti kao ovaj modri jukebox. Izvolite. Može ta pesma? Naravno. Ajde. Da može. Sve tako može da kod nas. Moj grad, gde smo se voleli, sastali, rastali mi. Pamtiš li ti? Daleko si. Thank you.
čuvat ću sve što smo imali mi, da se ne zaboravi. Barbike. Hvala. Zaista jedna predivna pesma, pesma pod imenom Ćero. Inače, ovu pesmu izvodi Nataša Matić. Vi znate da vas ja uvek nekako teram da pevate Natašine pesme, zato što to zaista... I mi volimo da pevamo njene pesme. To zaista zvuči onda zaista lepo, fino i sve na svom mestu. E sad, vi ste se nekako kumile sa Erom Ojdanićem. Pa jesmo. Mi smo od njega... Tamo ste krenuli da pevate. Tamo ste se udali. Pa tamo smo i dobili nadimak. Da. Tamo ste i muževi upoznali. Tako je. Pa da.
čudna li je ta kafana kod Eru Radića. Veliki pozdrav za Eru. Tebi sam htio, Davide, nešto da kažem. Nema tako dobro da sviraš. Hoće Aca Čergar da mi se naljuti. Veliki pozdrav ide za gospodina Aca Čergara, inače otac Davida Nikolića Čergara. Dobro. Snimate pesme levo, desno, sve to ide kako treba. Tako je, mora. Kako birate pesme? Jel se svađate nekad? Prosto i jednostavno. Pa ne, većinom sviđa, šta se njoj sviđa, sviđa se i meni, šta se meni sviđa, sviđa se njoj, to je to. Da. Svi zajedno. Okej. Okay. Može li intimno pitanje? Može, da li smo blizakinje? Da li ste blizakinje? Hit. Bravo. E sad, moramo opet da spojimo dve pesme, ne vredi? Dobro. 120 dana i zato sam spomenuo Anu Bekutu. Može, veliki pozdrav za Anu. Može, može. Koga ima?
što sam srce poslušala. Moje sobe, moju sreću, ja sam samo tebi dala. Sad je kasno da se kaje, što sam srce poslušala. Svaka čast. Hvala. Bravo, drage Barbike. Hvala. Ostavljena ona. Ok. E sad. Na nastupima pevate sve i svašta. Tako je. Kako znate koji je prvi glas, koji je drugi glas? Mene to baš čudi. Ja nikako da provalim ko pa peva prvi glas. Kako, ne znaš, Žiko. Ceo život ja pevam prvi glas, a na drugi. Dobro sam, čekaj malo zagledao se. A to? Dobro, jel vežbate vi kući? Nikad u životu nisam vežbala. Ubile smo se od vežbanja. Gdje stignemo da vežbamo, čovječe? Pa od posla, dobro, to znam. Ja znam da je na... Ne, nikad u životu, nikad smo bile male, nismo vežbale. To je tako od Boga, valjda. Čujem pesmu i gotovo. Šta imam da vežbam? Pa dobro, ne znam. Pa ne znam, ja ne vežbam. Ali dobro, kad ste bili u takmičenju, malo se vežbale. Pa nije, dođeš, probaš, šta? Dobiješ matricu. Dobiješ matricu i ti kažeš uz matricu, to je to. Bravo. Bravo. Ja sam, stvarno sam oduševljen. E sad, kad se ono ne obučete isto, da li ljudi misle da ste vi posvađali? Jeste. Da, da. Uvek nas pitaju šta se desilo. Ma ne pričamo, svađi smo, ali posao ne možda trpi. A dobro se svađate ponekad. Pa dobro, ima i toga, ali to traje samo celi 10 minuta. 5 minuta, 10. Ali dobro, kad se posvađate, dođete na tezgu. Naravno. Kao ne pričamo mi. Posao ne sme da trpi. E, to volim da čujem. Profesionalci u svom poslu. Tako je. Svaka vam čast, drage moje Barbi. Jel vi znate da vas ja najviše na svetu volim? Znamo, ne moraš da nam kažeš. Da, ok. Znači ste vi da pevate sad ponovno neku dobru pesmu. Oprosti mi, majko. To se traži na veseljima, Boga mi sad. Tako je, Verica naša. Baš na svakom veselju se traži. Tako je, naša Verica. Veliki pozdrav na našu Vericu. Pozdrav za našu Verku. I ako može, šta znam, izaberite vi. Prokledo je ovaj život, nešto. Može, naći ćemo nešto. Naći ćemo nešto. Izvolite.
njega zvala. I ne brini majko, što ja tako živim, sudbinu ne kune, niti koga
Kako glasi ta pesma? Nisi smeo da pogrešiš, a vi nepogrešivo, dragi naši gledalci, trebate gledati naše reklame. Nakon bloka reklama, ponovo smo uživo sa vama, dragi gledalci. Znate da svakog četvrtka od 21 sat trebate biti baš ovde na kanalu Grand Televizije i gledati najbolju emisiju, emisiju Prala Roma. Je li tako? Naravno. Moje drage barbike su i dalje tu sa nama. E sad, barbike, da li vam ostao neki koncert ili neka svadba, neko veselje, onako baš u sećanju? Sećamo se svega. Pa taj gde nismo pevali nijednu pesmu. Pa dobro, ostao mi u sećanju i one u Dansku kad su bile 17 violine i 17 harmonika. Da, to je bilo baš spektakl. To je bilo baš stvarno. Jeste imali neki koncert negde, lupam nešto? Ne, ne radimo nikom. A jesmo sa Pericom, ono što je bilo... A da, jeste, jeste sa Acom, sa Pericom, da, Perica Vasić. Da, da. Imamo malo vremena, pevaćemo... Odnosno, ajde preslušamo mi jednu predivnu pesmu, vašu pesmu. Dobro. Pesma pod imenom Ne mogu ti oprostiti. Može. Ko je radio tu pesmu? To je radio Nino Ademović i tekst. Svaka čast. Tekst, muzika, aranžman, sve njegovo. E kako Nino to radi, upravo ćemo pogledati, dragi naši gledalci, i preslušati. Izvoli. Barvike, bravo, zaista, odlična pesma, odlična pesma. E sad, da li imate neke neostvarene želje? Pa sve su mi se ostvarile. Dobro, Loto šestica, to nećemo da pričamo. Gospode, daj mi znak.
Pa vidi, okej, okay, top 5 kauboja je super. A dobro to. Puna slika ovako u knjigama. Odlično, odlično. A koja od vas dve baka ili sobe baka? Oba dve smo, šta ti je žile? Kome sam ja radio muzičke želje, ne znam. Pa meni. Ona je bila dečka. Da, da, radio sam muzičke želje na radiju, dragi naši gledalci. Zove me Suzan, Barbika Slađena. Me zove. Barbika me zove. Ne znam, piše mi Barbika. Molim te, pesme za mene, celu noć može, celu noć radimo. Rodilo se unuče. Ja nisam ni znala da si ti mene uključio u program. Ali da ono, šta ćemo, šta se mora, nije teško. Tako je. Ovaj život kakav je? Pa dobar je, dobar. Ne mogu da kažem, nije proklet. A Zlatan Petrović peva drugačije. Nije proklet. Proklet je ovaj život. A mislim da Peja to najbolje zna. Pa pitaćemo Peju. Pitaćemo Peju kako je ovaj život. Idemo, proklet da je ovaj život i sestro carice. Ne može emisija bez te pesme. Važi, ajde. Ajmo, izvolite. Ako je sunce moja jutra, sva su sumorna. Iako sam mlada, moja duša, moja duša već je umorna. Prokleda je ovaj život što mi dušu uze. Prokleda je ovaj život, nanosi mi suze. O, da li ću ikada u životu biti ja? O, Bože, da li ću biti voljena? O, da li ću ikada u životu biti ja?
jezero, carice, za tebe ću dati se i krv ako zatreba. Ti si sestra najbolja, jezero, carice, za tebe ću dati se i krv ako zatreba. Za sve sestre, sestro, carice, sestro, batice, može tako da se kaže. Nije problem. E sad, pričali smo da radite kavere. Tako je. Nekako vreme ovih kavera. Da li se isplati sad uložiti novac u kavere? Pa, vidi, svi rade to. Zašto ne bi probali mi? Da li je malo za autorska prava? To sam htio da pitam. Malo je za... Malo je tu oko autorskih prava. Pa mi za malo da platimo za naše stare pesme, da platimo. Ali srećom, pa ne. Dobro, okej. Okay. Grand produkcija to rešava. Tako je. Iz cuga. Koliko kavera ste rekli? 7 sa Borkom, 7 sa Čirom. 14 kavera. Kako dakle. To izlazi? Pa kako? Čućeš. Čuće se. Pa. E, imamo vremena za dve pesme. Pitali su me da li može pesma ni devojka, ni žena udata i lane moje i tako dalje. Može to? Taj splet može. Taj splet može i tužna majka. Može. Moramo za Gugije da ispunimo Gugiju muziku. Može. Važi. Pozdrav za Gugije. E, veliki pozdrav za Dragana Gurbeta i sve naše velike drugari i prijatelje u Beču. Izvolite, Marivike. Želiš ti mi doćeš
Ženiš ti mi dođeš, kad poženiš ti mi odeš. Moja ljubavi, na tebi sam ja. Svoju mladozelu potrošila. Right.
Željna je majka, sina svog i unuka jedino. Čekat ću ovdje do sutra, nek doće da ga vidi. Željna je majka, sina svog i unuka jedino. Veče se spušta, sumano i teško, starica majka na kraju. Pozdrav za sve stajke. Dragi prijatelji, sve što je lepo ima i svoj kraj, kao što znate. Drage moje barvike, s vama vreme baš brzo prolazi. Kako vreme brzo prolazi. Hvala vam puno na izvanom vremenu. Hvala i tebi na pozivu. Hvala i tebi na pozivu. Mi se vidimo... Naravno, ja mislim da si ti s nama u subotu. Jesu. Tako je. Ništa, vidimo se gore. Da, vidimo se gore. Dragi gledalci, toliko od nas za vas večeras, za sam kraj, orkestar Šampioni i jedno predivno kolo.